Idemo dalje. Dobro, B3 ili B2, dvojni fianchetto, dobro. C6. Ali B7. Dobro, igrano mnogo puta. Dama C7 i E5. Možda je 5. Možda je 5, što ne? Top D8, top P8. Možda pojesti jedno. Možda pojesti jedno. Možda ću pojedim jedno. C5 sa idejom top sa F na E. Visi ovde. Izuzetno dobra pozicija za crnog. A to je fazon, a? Pa čekaj, da se tu ne duplira ovo čudo. Dobro, ništa, nema veze, nema veze. Sve super. Možda D5. Visi će tu. Možda prepakovati damu. Dama 8. Da, da, shvatio sam. Neću da smanjim vreme. Zašto bi smanjivo vreme? To nema svrhe toga. Čekaj, visiš ovde 35 puta. Nema potrebe da smanjim vreme. Valjda trebam da igram na neke svoje, da kažem. Ja sam mislio da se duplira poeni. Ne, onako dobije, dobije duplo poena. To je problem. Da, da, tako mi recite, ljudi. Dobro, skakače 5. U crni ovde mnogo dobar, kao što vidite. A6, B5, G5 i konj D3. G5 definitivno i konj D3 kad uletim bacit u kantu. Čekaj, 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 čekaj. Pojesti jednom. Možda konj D3, možda konj D3. Sviđa mi se pozicija za konj D3. Pretim top E1 da uzmem damu za dve figure. Pojedem jednom. Pojedem SD5, predaš odmah. Odmah predaš. To je čist kvalitet manje. Dobro, baci tu kantu. Idemo dalje, sledeća pozicija. Top E4. Možda top E4. Možda top E4. Možda top E4. Pojedem ovde i baci tu kantu. Šta je ovo? Šta je ovo, sunce ti poljubi? Čista figura više. Dobro, igramo dalje, šta me briga. Šta me briga? A remi hoćeš? Pa dobro. Dobro, ako ti tako kažeš. Pa dobro. Ako ti tako kažeš, tako neka bude. Dobro. 2-4-6, 2-4-5. Čist pešak više. Čist pešak više. Ovo je šah je. Gricko i micko. Još jedan pešak, idemo dalje. Možda F6 i dama F7. F6 i dama F7 predaš odmah. Odmah predaš. To smo se složili. Možda C4 da pokrenem rulju. Neću, hoću da uživam malo u poziciji. Hoću malo da uživam u poziciji da vidim sad će da igrajete. Dobro, sad ti igraš. H5 ideja. H5 ideja, naravno. Čekaj, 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 čekaj. Evo me ovde. Evo me ovde. Jedna vrlo lepa ideja kako treba igrati protiv ljudi. Ima 200 šahova da mu dam, vidim samo kako diše. Jedno 200 šahova. Da mu damo jedno 200 šahova. Evo ti ovde jedan, vidim kako si. Dobro, i kao da se ništa nije desilo, naravno. Naravno, ništa se nije desilo. Ništa se nije desilo. Čekaj, šah ti je. Pojedem jednom, šah ti je. Šah ti je ovde. Malo ću da ga zezam. Malo ću da ga zezam. Ajde ovde malo. Ajde ovde malo. Good game, idemo dalje. Vrlo lepa pozicija.